Da li gospodin Petrović smatra da je IQ test Mickey Mouse test ili je verodostojan pokazatelj čovjekove inteligencije? IQ test je test koji, mislim, on je generalno nije neki pokazatelj, on može da pokaže koliko neki čovjek ima potencijale da neke logičke probleme, matematičke probleme, to su više matematički problemi nego što su logički, da može da rešava. IQ test je test gde bi ti testirao ljude kako da oni životne probleme u praksi rešavaju. Tipa, ti sad imaš, na primjer, ja sam gledao te neke IQ testove, on ti tamo pokaže da ti neke kvadrate, koliko ovde vidiš kvadrata? A na pravom IQ testu, ne ovom goveđem, to Mickey Mouse, nego na pravom IQ testu, pitanje bi bilo. Ti se šetaš ulicom, prilazi ti devojka u mini suknji na štiklama, našminkana karminom, da nekad se smeje, ne sme da se smeje, jer će da, kako se zove, da ofarba uši, pošto ima karmin ovako, razumiješ. I ona ti prilazi i poziva te na piće. Šta ćeš da uradiš? Pod A, otići ćeš sa njom na piće. Pod B, reći ćeš joj da nije u redu da ona tebi prilazi da ti postavlja pitanje. Pod C, ignorisat ćeš je i ubrzanim kodom ćeš pobeći od nje. Znači, to bi bio pravi IQ test. Da se vidi koliko si ti stvarno inteligentan. U goveđem IQ testu ti znaš, na slici se vidi 17 kvadrata. A kad ti priđe kamenjarka na ulici, ti ćeš da odeš s njom da pogineš. I kakav si ti inteligentan čovjek, ti si govedo, brate. Tako se govedo ponaša, razumeš? Vidi kravu i on skače, razumeš? Vo, bik. Razumeš? Tako da pravi IQ test ima, tebe testira kako ćeš ti adekvatno da rešiš praktičan životni problem, a ne da ti brojiš kockice i trouglove i daješ odgovore na neke glupa matematička pitanja koja ti nikad u životu neće trebati. Ali ti kroz ovaj goveđi IQ test možeš da vidiš koliko neko brzo razmišlja i tako nešto. Ali to nije nikakav pokazatelj. Ključni pokazatelj koliko je neko inteligentan je pitanje njegovog karaktera. Pitanje je koliko je on u stanju da u praktičnom životu primeni moralna načela. Razumeš? Ne može da ostaje cigare. Razumeš? Ne može da ne ode za kamenjarkom. Na čega? Šta ti možeš takim čovjekom? Taj čovjek je neupotrebljiv. Može da ti odradi neke poslove, neke, razumeš, arhitektonske projekte, on zna da uradi tamo, ali on sutra kad dođe u situaciju da te zezne, on će da te zezne, zato što je slab karakter.